Cilj Radničkog bio je da prvenstvo završi na drugom mestu na tabeli. I pobede i porazi sastavni su deo igre. Važno je da nema većih i ozbiljnijih povreda igrača. U meču 28. kola Srpske lige Istok snage će odmeriti fudbaleri Radničkog i Dunava iz Prahova. Iz opravdanih razloga utakmica se igra u petak, objašnjava trener Belih Goran Lazarević. Zbog našeg igrača Dimitrova, kom je svadba, pa da odemo svi onako skupa, nadamo se posle pobede. Nadam se da ćemo to i da ostvarimo i da odemo svi raspoloženi na to veselje. Igramo sa ekipom Dunava koja je upravo u sredini tabele, onako iskusna ekipa koja nas je pobedila tamo onako pod nekim čudnim okolnostima. Da se ne vraćamo previše na to, s obzirom na veliki broj kartona i nefutbalske neke uslove. Ali dobro, to je sve sve je to očekivano i normalno, na nama je da se onako borimo, što kažu, sportski i viteški, da probamo da uz neku našu dobru igru nastavimo ovaj kontinuitet pobede i dobrih rezultata u zadnje vreme i da neki naš onako mikrocilj koji smo sebi zacrtali u ovom prvenstvu ostvarimo, znači, a to je opet neka druga pozicija na kraju prvenstva. Fudbaleri spremni ulaze u predstojeći meč. Čeka nas jedna dobra i teška utakmica protiv ekipe Dunava iz Prahova koja je dobro organizovana. Oni jesu obezbedili opstanak u ligi, ali neće se braniti sigurno protiv nas. Mada ako mi damo svoj maksimum i svi budemo na 100%, nadam se da pobeda neće izostati i da sva tri boda ostaju u Pirotu. Oni će sigurno doći ovde da se nadigraju sa nama. Na nama je da damo sve od sebe i da nastavimo ovaj pobednički niz. I pune tribine, dosta se bolje igra kad bodre i aplauzom, i tako da očekujemo i da dođu u velikom broju. U sredu 22. maja Beli igraju četvrt finale Kupa Fudbalskog saveza RIS-a u Nišu sa ekipom Sinđelića. Sa istim ekipom odmerit će snage takođe u Nišu 26. maja u susretu redovnog 29. kola Srpske lige Istok.